postoji jelo koje se zove bonne femme i znači dobra žena. Danas je tu moja draga prijateljica i šefica Jelena Ranđelović koja će mi pomoći u tome da dokažemo da smo nas dve dobre domaćice, a i dobre žene. Naravno. Dobro mi došla, Jeca. Hvala, bolje te našla. Kaži mi, kako ćemo da pripremimo ovo jelo? Krećemo korak po korak. Slažem se. Krenut ćemo s mesom, pa onda i sa garniturom. Hajde. Ajde. To su teleći kotleti, Ovo je li su tako? teleći kotleti, jeste. Za ovo nam je potrebno po porciji 2 kotleta po osobi. Možemo Dobro. jednu sa koskom, jednu ćemo bez koske da odvojimo. Kosku možemo iskoristiti za pravljanje fondova i nekih sosova. Ono što ću ja sada raditi, uzet ću krompir i aušteherom ću praviti kuglice. Uz pomoć auštehera dobijamo željene oblike, u ovom slučaju kuglicu. Jako je popularan leti dezert kada se auštehuje lubenica, prave se kuglice i stave se lepo na led. Zato to jako lepo izgleda. Što bi to bilo ali lepo što da imamo hladi, sad. ali ništa, sad samo krompir imamo. Da. Gledajte da što više iskoristite krompir kako biste mogli da napravite što više kuglica, a ostatak nemojte bacati jer uvijek možete da iskoristite za pire krompir, na primjer. Ja sam meso obradila, malo ćemo ga tučkom izlupati da omekša. Jednu stranu samo paniramo u brašno da bi brašno prilikom prženja zadržalo te mesne sokove unutra i prvo tu stranu stavljamo na zagrejanu masnoću. Dobro. Koliko ovog garnitura pokazuje da je neko dobra žena i dobra domaćica? Zašto dobra žena? Zato što se potrudila da nekome servira mužu svome ili... Potrudila se da napravi jer je garnitura povezana jednim lepim sosom, to je Madeira sos, a njegova osnova je mrki fond Espanjol Demiglas, jel? A znamo koliko je vremena potrebno da bi se oni pripremili od 7 do 48 sati, tako da je domaćica stvarno morala da se potrudi. Da bude i dobra žena i dobra domaćica. I stvarno je zaslužila takav naziv. Jest. Kaži mi, draga, da li si zadovoljna? Savršeno. Pa i ja mislim da izgleda simpatično. U jednoj garnituri, kada se bude serviralo, izgledat će još lepše. Sve su ti jednake, podjednako će termički da se obrade. To je najvažnije. Znači, stavit ćemo ih da se kuvaju i onda ćemo ih spajati u garnituri. Tako je. Za to vreme ja da začinim malo soli, malo biber. Kaži mi ti kotleti, s obzirom da znaš da teletina iz skupa, koliko su popularni sad? Malo je zastupljeno kod nas, upravo zbog te cene, ali bar jedan put mesečno sebi možemo priuštiti ovako jedno zadovoljstvo uz ovakav jedan komad mesa, jer teletina je sočna, mlada, lako se sprema, brzo se sprema, tako da, eto. Dodajemo ostatak auštehovog krompira u zagrejanu vodu. Dobro. Ja ću za to vreme da pripremim ovaj naš vinski sos. Dodaj sos za početak, molim te. Da. Inače, Madeira je dobila naziv po Madeira vinu. Lepo portugalsko slatko vino. Dobro, to su stvari fortifikovana vina koja su nastala tako što su jednostavno morale se doda alkohol kako bi izdržala svo vreme, znači da se zaustavi dalja fermentacija. Znači, dodavali su alkohol i tako je prestala fermentacija i vina opstajala na tim prekomorskim i prekookeanskim putovanjima. Jeste. Za ovaj vinski sos, znači, potreban nam je šećer koji ćemo lagano ovde da zagrevamo, da počne da karamelizuje i kad dobije onu čilibarnu boju, nalit ćemo ga vinom, začiniti i jedna mala tajna dodati na kraju kockicu čokolade. Omiljena tajna. Ništa, evo ovdje imam komad slanine i seći ću na kockice kako bismo spremali dalje garnituru. U principu, ono o čemu treba da se vodi računa jeste da namirnice otprilike budu iste neke veličine. Šećer treba da nam dobije boju. Jeste, prelepo je. Još malo da se izjednači. Evo, i ja sam završila znači, sa slaninom. Sada ću preći na, evo samo da prebacim, šampinjone. Mogu da se koristi i druge vrste pečuraka. Kako je lepo podiglo sa taj šećer. Ne treba mešati, sve će to da se rastopi. Evo, slanica je krenula. Odlično. Naravno, aromatično, fantastično. Pa mislim, znaš šta, pusti me kuhinje gde ne miriše, naopako je. Znači, masnoću nećemo dodavati. Ne, nema potrebe. Pustit će slanina, jeste. Masna, sasvim dovoljno. Tako da, slažem se. Ja mislim da će to biti dobro. Da. Sve
Pa dobro, ima neka kuglica koja baš nije savršena, Pa dobro. ali to vi ne vidite. Ova slanenica čini čuda. Kako lepo miriše. Hoće ostati nešto do garniture, kako smo krenuli? Boga mi, brinem se. I ja mogu ti reći. Ćemo sad šampinjoni ili luk, šta misliš da pustimo arpadžik malo Bolje da arpadžik da aromu? Da, pečurke će brzo da puste vodu pa će biti vodena. Jeste, i onda nismo ništa uradili. Mada nekako ovo rešije i sve to. Malo samo da dobije bojicu. Ono što je interesantno, nema puno koleginica. Ne zna se za njih. A one su stup mnogih restorana i hotela i sve. Pa nisu Šta misliš, hoće se to prodorne. promeniti? Pa ja se nadam, treba malo više da budemo prodorne, malo više da se oglasimo. Znaš čemu se nadam? Da tamo negdje sjedi jedna mala buduća šefica i ovako posmatra. Da. I barem da je malo zagolicamo da poželi da postane ovo što smo mi. Ja verujem da hoće. I ja, ali pazi, samo onako velike krupne i oči i velike to. oči. Još da za može to da osjeti živim i sve tome ove se nadam. mirise. Ja mislim da ćemo mi to To je uspjeti rešeno. da dočaramo mnogima. I ovaj sos još malo. Ja mislim da je gotov. Viš kako ima i lepu boju. Pa fantastično. Svi sosovi u kombinaciji sa vinom, a i onom tajnom koju smo rekli, onom čokoladom su fantastični. Dobro. Evo, dodali smo šampinjone koji su usitnjeni. Znači, slobodno, ako znate da ćete pripremati ovu garnituru, uzimajte, znači, da budu jednake veličine, da. Mislim da je lepše, iskreno. Jeste. Ali dobro, mislim da nikome ovo neće smetati. Poješće se, naravno. Vrlo je bogata garnitura. Ja ću sad staviti malo bibera. I ovu našu tajnu. Dobro. I ostavi tamo i meni jedno parčence. Evo ima i za tebe. Dobro. Samo malo čokolada da se Ova rastopi. naša garnitura je gotova i ti ja možeš dodajem krompir da je ovo, prebaciš. Dobro. Da to sad još malo ukuva zajedno. Ja ću nastaviti redukciju ovog svog sosa i dodat ću ovu čokoladu koja će odraditi svoju magiju. Evo, rastapa se polako i čokolada. Draga, moj sos je gotov. Mogli bi ti da doneseš meso, da krenemo da ga pripremamo. Kako je lep, stvarno, znači pravu konzistenciju ima. Super, i boja i sve, divno. Ti si svoju garnituru već spremila i ona se nalazi ovde, znači svo povrće je unutra, znači i slanina, arpadžik, znači šampinjoni, slanina i dovršavalo se u sosu. Moje je sve ostalo, znači i ovaj krompir i povrće sa strane, jer ću ja servirati na drugačiji način koji nije karakterističan za Bon Family, dobru ženu. Ali radit ćemo jednostavno... Daćemo slobodu sebi. Apsolutno, znači. I ono što je najvažnije, koja se strana prvo spušta? Prvo strana koja je izlupana, začinjena i pobrašnjavljena. Dobro. Zašto smo to rekli? Zbog? Da bi mesni sok ostao unutra i da bi kotleti ostali sočni. Naravno, da svi oni sokovi ne odu u masnoću, nego da ostanu u kotletima. Još malo. Dobro. Evo ja ću da pripremam lagano samo, znači pošto se voda sprema ovde za brokoli, ja ću da ga čistim lagano, ali ćemo ga malo kasnije pripremati. Šta smo rekli, zašto brokoli? Pa znaš kako, vizualno zbog izgleda na tanjiru, da zelena lepa boja koju ima brokoli i sve, samim za ovu lepu garnituru, evo sad već i ovako jeste, lepo se slaže, pa zašto da ne. Ja ću da probam ovaj svoj sos. Znači meso ne okrećemo dok se lepo s jedne strane ne zapeče. Na šta? Dobro je. Ne verujem, čekaj, dok ne probam, ne verujem. Jel, budi skromna, molim. Naravno. Pa, dobro je, čokolada je čudo. Spremno je da se blago, znači samo blanšira kako bi zadržao par minuta. Ja ću bukvalno da spustim brokoli u vrelu vodu i otići ću po led kako bismo brokoli frapirali. Šta znači? Znači iz tople vode i naglog smekšavanja namirnice stavit ćemo ga na led kako bi zadržao, prekinuo se znači dalje proces termičke obrade i kako bismo zadržali ovu lepu i zelenu boju brokolija. Tako je. Evo, malo ćemo da potopimo. Ja ću ga okrenuti. Kako bi smekšale, znači i ovaj deo gde nisu cvetići, gde je drvce ili stablo, kako ko voli da ga prihvatam da mu tepaju i sve, samo da ga lepo pripreme. Evo, i ovo je dovoljno, pogledajte ovu intenzivnu boju, vidi draga. Odlično, odlično, super.
Interesantno, deca ga nešto ne vole. Valjda zato što ko sprema kod kuće ne zna da ga spremi. Pa umjesto da bude ovako zelen, bude kao boje senfa. Jeste, Žut, upropaste ga skroz. A znaš zašto? Zato što dodaju sirće, verovatno, u vodu za kuvanje i toga upropaste. Pa ima i toga, ima malo da se zanesu, postane duže u toploj vodi nego što bi trebao. I mislim da je to veći problem nego... Evo, pogledajte, znači uspe, malo ćemo da mu pripomognemo. Divno. Čekaj, okej. Ovdje moramo biti oprezni da nam ne ostane krvavo kod kostiju. Da, to je inače... Malo će trajati proces. Jedno parče je bez koske, jedno je sa koskom. To je neki standard, onako. 250 grama porcija. Ali moramo biti oprezni zbog koske. Jeste, i obično taj deo oko kostiju hoće da ostane živ, ali pravom termičkom obradom to može, znači, i da se spreči. Isti problem ima i kod bataka sa piletinom, jeste. Ali dobro, znači tu je potrebno da bude manja temperatura, a da se duže obrađuje, znači ne opet samo naglo. Mislim da su kotleti gotovi. Jesu. Mogli bi da ih serviramo, šta misliš? Može, jedva čekam. Ajde, draga moja. Isključi. To je to. Evo. Znači ti školskim, ja a ja kao moderniju verziju. Tako, evo. Ajde, da molim. Da izaberem, evo, tebi ću lepše. Dobro. Jedan sa, jedan bez koske. Evo i meni. Ja sam redukovala ovaj sos i pokušat ću, znači, pošto ovi divni sokovi se razlivaju lepo po tanjiru, ja ću ovaj vinski sos da premožem ovako. Kao slika. Ima umetničke duše u tebi, vidim ja. Da, ima. Znači, sada vadimo sve elemente iz garniture. I gost može tačno da vidi o čemu se Naravno, radi. šta se nalazi u svakoj garnituri. Znači, nisam ukuvala sa sosom, posebno sam sve pripremila i sada serviram ovako. Dok Jelena je svoju pripremila. Pa dobro, ajde možeš ovdje da malo nadgledaš, da mi koriguješ ako nešto nisam dobro odradila. Sad nadam se da mi niko neće zameriti što sam izabrala da to bude brokoli, ali nekako prosto sve malo... Zbog svoje zelene boje baš će lepo da ga otvori. Ajde da vidimo koji element bi još mogao. Još jednu pečurkicu. Eto. Odlično. Tako, malo da. Dobro. Evo. Ja ću poređati i brokoli. Baš je lepo. Pa uspe da ostane onako lepo zelen kako treba da bude. Pa kad se odradi onako kako treba. Pa sve smo radili i blanširali, i frapirali i sve. Možemo da stavimo par kapi. Ulja zbog sjaja. Jeste, zbog sjaja nekako. Odlično. Evo, ovo je malo više, ali dobro. I evo, malčice. Draga, evo, jedan, da kažem, modern bonfam. Savremen, da. I jedan klasičan školski. Hoćemo da se zameni? Hoćemo. Zove. Hvala. Božanstveno miriši. Div. Prijatno. Hvala također.